1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja sam Aleksandar Bilanović, pokušat ću da vam dočaram Južnu Ameriku iz mog ugla, sa selo po selo, kafana po kafana. Već 16 godina sam ovde. Najveće jazbine koje postoje, da vidim samo lobanje. Evo nas, stigli smo u Tarapoto, meni je jedan od omiljenijih gradova ovde u Peru, u džunglije, mislim u Amazonskom slivu. U suštini svi ti gradovi se nalikuju jedan na drugi, svi su planski građeni pod pravim uglom, su ulice, nema ništa po čemu bi čovjek mogao da se orijentiše. Glavni trg se uvek u svakom gradu u Peru zove Plaza de Armas, trg oružja na našem prevodu. Malo ćemo da obiđemo okolinu, vodopade, da se prošunjamo, dobra je klopa ovde. Tarapoto je specifičan pošto je jedno 300 metara nadmorske visine iznad nivoa mora. Jedino mesto, legenda kaže, ovde u Peru ili možda u celoj Južnoj Americi, gde su sve semenke sa planete koje su donali, znači oni sa Himalaja, iz pustinje, iz Namibije, iz Australije, kad su ih stavili u zemlju, proklijeli su. Stvarno ima neki specifičan vibe. Ovde ljudi su onako najprijatniji, najljubazniji su, ima najmanji kriminal u celoj amazonskoj eri. Ništa, idemo sad malo da se prošunjamo i sutradan, prek sutra kad prođemo celu eri ovde, nastavljamo dalje za Čačapojas. Thank you.
Ništa, evo nas na najomiljenijem mestu nas stranaca koji dođemo ovde žedni, gladni svega, pijaca, voće, klopa, sokovi, pilići, prasići, mirisi i sve ostalo što može da se nađe na pijaci, s tim što je ovde na ovim pijacama u Amazonu se priča stavlja u zagradu i diže se na kvadrat, pošto malte ne svakog dana nikne neko voće koje nikad nismo videli, pa je zanimljivo svaki dan da se proba. Ima neviđenih krševa koji nisu prilagođeni evropskom jeziku, a zato kad se ubode neka voćka, ono, Božić je stigao ranije. Ništa, sad ćemo malo da prođemo, da slikamo, da vidite sve različite vrste voća, sokova i svega. Pijaca u Tarapoto je jedna od boljih, ali najbolja je u najraznovrsnije u Kusku. Benzinska stanica ili ga, ili crpka. Svako jutro dođemo ovde, nacedimo ove najlepše sokove od voća, iscedimo, napunimo ove bočice i da furamo da imamo ceo dan sa sobom. I gde god da krenemo, lagani sokić, kad malo se svrbi stomak od glavi, cepamo ovo i rođendan.
laganica, kruzingujemo iz Tarapota prema Pićurijaku vodopadima. Onako izgledaju kao, meni barem, kao iz dečije, opa! Kao iz dečije bajke kad sam bio klinac, ono vodopadi, topli bazeni, zajebancija, smeh i igra. Jedna zanimljivost, zadnji put kad sam bio na tim vodopadima sa bratom Vasom, sedeli se vodopade i ovaj čuvar nacionalnog parka, onako pričali smo jedno 10-15 minuta i rekao je da može da nam nađe da kupimo kilo kokaina za 350 dolara kilo. Naravno, mi nećemo da radimo te pogane stvari, jer to smo već prošli u životu. Vamos a tomar aquí. Ajá. Bueno, ¿qué botella? Es la Cristal. Bueno, dame Cristal y dos vasos, pero de vidrio. Sí. Dale. Ajá. Praznik je Veliki petak katolički, usput stali u kraj putašicu eminentnu da se okrepimo malo i da nastavimo dalje putovanjce, nemamo još puno, još 50 km, ali uvek sam još kao dijete voleo ove najveće jazbine koje postoje, da vidim samo lobanje koje se skupljaju unutra, da nazdravimo sa njima i popijemo pivicu i sedamo u auto i nastavljamo dalje vožnicu u Južna Amerika, da bih.
neophodno za druženje sa Južnom Amerikom da se imaju jedne dobre gojzerice. Ove sam kupio u Limi kad sam radio zadnji Dakar 2012. North Face. Koštale su 3 lobanje evra. I svi su ono kao, brate, šta daješ te pare, šta izigraš pilijenog milionera. Ali onda se Marko Kotur iz Subotice rekao, pa ti nemaš para za jeftine stvari. 3 glave, 7 godina. Da sam bilo koje druge kupio, promenio bi 3 para do sada. Što znači bolje jedne dobre nego 3 kršine. I još su super, najjače od svega. Vazdušni John. Ulaz simboličnih 5 solesa, trebali bi naplaćaju $500. Kaka će lepota sada se rasprostre. I ovo, idemo sad malo da stare mošti ubacimo u prirodne džakuzije i posle ćemo malo da skapućemo sa vodopada. Alo. Već dobrih 15-20 minuta, priroda je fenomenalna, a najjače svega što je isparina vrhunska, tako da je znojenje maksimalno i ono bolje ovde da se znojim i da udišem ovaj vazduh, nego tamo da vrtim one treadmile i one bicikle, mislim naravno, ko može, mislim da je opet puta bolje i optimalnije i za mišiće, i za zglobove, i za noge, neću se pravim pametan, ali moje mišljenje.
jedva su nas pustili, morali smo da podmitimo čuvarku da bi nas pustila pola sata da dođemo ovde, pa sad su u Peru kao postali nešto strogi, kao sve na vreme, sve ovako onako, zato što im padaju predsednici zbog korupcije, pa su sad kao svi fini, kao sve na vreme, dođeš u restoran, čekaš račun pola sata. Juriš u bazeni vodopade, sad ćete da vidite šta je milina i lepota.